Kako se kretenski žmem, nikad svako kretenski nisu žmeo. I ja sam Johnny, a mi dobroći na Johnny Man YouTube kanal. Pa da ste u familiju prebojaš, timo kod vas, kako ste, nadam se cifiri, da ste mi opušteni, što ste pitopi, da mi uživate u životu. Ne znam ljudi, jel se vidi po meni, ali nisam spavao celu noć, nisam jeo 3 dana, bojim se, smršat ću 200 grama. Čim se ovaj video završi, imam pun kazan pasulja, sine, ima da se najedem pasulja, ima da prdim 3 dana, uglavnom, dragi moji ljudi, uopšte mi se ni ne snima, nekako sam, nije mi ljudi moji ono do kamere, do ničega, razumeš, ljudi, to je veliki problem, jer sam se ljudi moji zaljubio. A pošto sam se zaljubio i ovaj, verovatno ću ovaj, mislim ako ovaj video pređe 1000 lajkova, sa mojom budućim devojkom ćemo snimati 24 sata Kenjam po jeju, tako da očekujem da će ovaj video da podržite lajkom i sve vas volim i ne znam šta pričam, brate, ono, molim, dosta sa uvodom glavati, dosta kenjanja. I evo, dragi moji ljudi, u kada smo tako četiri mobilj, načo gdje sa pleci zemljici, draga moja familija i dragi moji prijatelji, da će biti jedna najjači pack openinga u istoriji KFC-a, trenutno, draga moja familija, je, ne znam, ono, 5 ujutru fazon, a ja klasično 5 ujutru obožavam da radim pack opening i da klasično kenjam po jeju, tako da, ja se nadam da ovaj pack opening neće trajati pola sata, jel mi nije mi do života, jede mi se, kenja mi se, znači, ovaj video mora što brzo da se završi, mi se i prdi. O Bože me sačuva, koje ja potrebe imam, ovo nije normalno. Prvo ćemo dođem u galeriju, jer je u galeriju, ljudi moji, došao Team B, a u Team B imamo Jaja Turea, imamo Esijena, imamo Alovaraina, imamo Koču, kakve kartice, koje boleštine, a ja ću fazon da dobijem nekog nebitalca, dobit ću ovog ću lika da dobijem, ovog ćelavca ću da dobijem, Sendiga Yanginga, ne znam kako se lik zove, nebitno, totalno, ajde brzo da pređem na pack opening, bit će danas jedan jako dugačak klip, jedan jako ozbiljan pack opening, tako da očekujemo od vas da ćete ovaj klip da podržite lajkom i naravno ko hoće slobodno možda se subscribe i to sve da uradite sa dva srednja prsta, razumeš, samo nabodeš dva srednja prsta na lajk i na sub, what the fuck, šta ja pričam, ajde postavimo brzinski ove, ajde brže malo čovječe, znači samo priča, ne, ko neka baba sam, brate, ono, samo volim da pričam, ne volim, ne znam, koje su ove nagrade, 82 plus pek, aj mi daj odmah Esijena, daj mi odmah nešto kvalitetno, daj jej, pokenjaj me, molim ti jej, daj mi napokon nešto da se isplati, daj mi nešto kvalitetno, na glavnom akauntu još ništa dobro nisam dobio, vidim da i dalje neću ništa dobro dobijeti, dobio sam nekog lika, ma ovaj lik, realno ovaj lik, ja ličim na njega, to jest on liči na mene, ja duzem da se ošišam, sine, to jest ne moram da se šišam, nego samo da napravim kao on, brate, te kikice, ovo ono, duzem da se ofarbam u crno, ja i on braća, brate, znači moj Rocky Buširi mi je skoro polubrat, ako niste znali, ja imam polubrata, eto sad znate, ovaj, mislim kako kriminalna glupa fora je, ali ovo je kriminalna igra, najgora igrica ikada, klasično ništa neće da mi daje iz pekova, danas ćete vidjeti jedan od najgorih pek openinga ikada, a otvorit ću pekova, toliko pekova ću danas da otvorim da to nije normalno, i ljudi moji, čisto se zna, nisam spao celu noć, ne znam šta ću pričati u ovom klipu, vjerojatno ću da kenjam, da lupam gluposti, pričat ću neke nepovezane stvari i bit će walkout, ljudi moji, čim vidim walkout left finger, neki iz Zambezije, iz Lečija, ovo je neko sranje, ne daj Bože, banda, lik se zove banda, dobio sam bandu, brate, moguće sam dobio bandu, ali meni jedna stvar nije jasna, zašto ja kad otvorim ove pekove, on me vrati tamo na galeriju, ja onda iz galerije moram ovdje da se vraćam da bi opet otvarao ove pekove, mjesto da me EA ostavi na ovim pekovima, jer već otvaram ove exchange-eve, tako da, totalna glupost, ovdje ni walkout neće biti, pa ovi pekovi su toliko očajni, pa ja ovo ne mogu da verujem, a ja rekao sad, brate, znači to je to, imao sam feeling, imao sam osjećaj, razumeš, a je, brate, znači, osjećam da se nisam kupao 3 dana, morao bi da se okupam, ne vredi, ali stvarno sam danas ono imao jaku želju i konto sam danas, brate, ima sad da napravim sine pack opening, da otvorim 375 packova, da dobijem ono, razumeš, nemam timo devi kartice, jo, majko, mila rođena, uopšte se nisam pripremio za ovaj pack opening, samo sam rekao, došao je Team B, idem da otvaram pekove, šta dobijem, idem ja kupim neki timo devi, neka 2, 3, ajde, vidimo se.
Evo ga, dragi moji ljudi, kupio sam neke tu timo dvi kartice, totalno nebitno. Idemo ljudi, otvaramo ovaj 86 plus exchange pack. Kad bi dobio ovog Jesijena, kad bi me pokenja, jao, kakva kartica. Jao, majko, mila, koji ovo seks od kartice, ljubite, brat, vidi ovo. Koliko je prelep ova Jesijena, na katica, moj sine, ti mi ne trebaš. Tapsoba, brat, ju, kako je dobar ovaj Tapsoba, ju. Ovdje su sve kartice, ovdje i Salah, ovdje ima dosta kvalitetnih kartica, znači nisam ni gledao koje kartice imaju, ja samo faktički uzimam sve da otvaram, jer znam da neću dobiti ništa, a volim da otvaram pekove, pekovi su ko teška droga i to prosto mora da se ispoštuje, mora da se otvori, bit će walkout, molim te. Jo, ne, opet ovaj left winger, sine, banda, brate. je klasična banda, banditi su to, govna su to. Znači, serem se pojeju, majke mi, kakvi su ovo exchange pekovi? Ja se kajem što sam, ono, hvalio ovaj nacionalni event. Ovaj nacionalni event nije ni za džoku. Majke mi, mile rođene, na što ovo liči, sine moj? Koliko mene ovaj je i nervira, koliko mene ova ljudi igra, psihički ubija. Ja sam već danima nestabilan zbog ove igrice. Evo, čak ću sad i 90 karticu da uložim, sine moj, jer nemam više ovih. Moram kupiti sad i ove winter kartice. Šta je ovo? Kakav je ovo pek? Ovo je 87 plus pek. Ajmo, Esjen ili Salah. Esjen, ako dojem Salaha, odmah pravim tim oko Salaha. Najveći rebuilding u istoriji. Potrošit ću 575 miliona coinsa ako treba. Daj mi walkout, daj mi nešto. Ajde, Egipat, ajme po seriji. Japan, majko, čim vidim Japan, čim vidim right mid, glame, boli, raspadam se, sine, dođe mi ovo. Puno kose što imam na glavi da počupam. Čak i ovo je dobra kartica. Ljudi, dobio sam 92 Japanca, jel moguće ovo, sine moj? Sad sam zadovoljan. Sad sam bukvalno za... Japanac vredi 19 miliona. Japanac će da ide na transfer listu, e. Kako me pogodi ovaj Japanac, ovo je predivno, e. Ovaj Japanac je nešto najsplitljivije što sam u životu dobio. Dobar, dobar Japanac, sine. Japanac, lepota je. Japanac, brat moj. Al me pokenjao. Sad ne znam šta da uložim. Uložit ću njega i njega, nebitno. Ono, baš je nebitno. Ovdje nemam kartica, moram kupiti. Moram i timo od ovih da kupim. Znači, dva ova i dva ova. Japanac me, ljudi, pokenjao. Joj, Japanac, moj brat, prelepi, sine moj. Sad sam zadovoljan. Zadovoljan. Sviš kad kenjaš po EA-u, razumeš, kad govoriš da igrice teško sranje. EA to odmah ispoštuje. Da ti nešto, razumeš? Tako i vi isto treba da uzmete, brate, ono, ako vas ono neće. Znači, ispljuješ po EA-u najgore ono što možeš. Mislim, ja bi sad kenjao i više nego ono, bojim se. Bojim se da bi mi neki ljudi otpratili. Idem da kupim kartice, ajde. Samo, ljudi moji, da ja uzmem da prodam brata Japanca. Gde je brat Japanca? Jel on možda se proda? Ne mogu da prodam bar... Jo, jel moguće da je brat Japanac untradeable? Pa što me je... Au, brate, znači... Ja ne mogu da vjerujem da su ono untradeable kartice. Ja, vidi, ovog nema, ovog lika sad i nema, e. Brate, jel moguće da ga nema? Mrš je! Brate, jel moguće da, a kupio se, dobro je, jel moguće da su untradeable, Japanac da je untradeable, jao Japanac, e, šta mi radi ovaj Japanac, šta meni ovo je, su ovo stvarno sve untradeable kartice. Ja, ovo, ljudi moji, nisam očekivao, ovo jesu sve, nisam ni gledao, dao sam untradeable, pa ovo ne vredi ni raditi, majke mi, ja se kajem što sam ja ovo radio, ja se kajem što sam ja ovoliko glup, ja se, ljudi moji, kajem, dobio sam Japanca, od kojeg nema leba, brate. Dobio sam Japanca od kojeg nema leba. Znači, ne hleba, nego leba, sine. Šta je ovo? Šta ja radim, brate? Ja ne mogu da vjerujem. Što ja o sebi radim u pet ujutru? Jao, sad, odakle si iz Vijetnama, golman? Jao, majko, koji je ovo klub? Bolje sam dobio Salaha, untradeable, ne bi ga nikad ni prodao u životu, brate. Ostao bi mi do kraja... A ne možeš, brate, nemo. Možda ovdje, to je taj, možda taj pek iz kojeg možda dobijem Salaha. Molim te, jej, ali molim te, poštujem te i volim te iz ovog peka. Daj mi Salaha, ko Boga te molim. Ajde, Salah, Esjen, daj ga, jej, znam da ga imaš. Znam da hoćeš da mi daš nešto skupo. 89 plus pek, molim te, walkout. Japan, nemoj onu 92-ku, nemoj Sijem iz Japana, ne, Sporting, jao, već mi nije dobro, brate. 90, Morita, jao, Morita, sine,
Ja iz 80, ne mogu da verujem, ali dobra mu kartica, nije mu loša kartica, samo mi ne koristi, bre. Ne treba mi, brate, dobro, on može da se proda. On može se proda za 5 miliona. Što mi nisi dao Japanca sad da ga proda za 9? Što mi mane nisi dao? Vidi koje sve kartice imaju, brate. Ne, mene, ovaj je i toliko nervira, brate, mili. Još sam ja, ljudi, sam nervozan, nisam ispavao ni ništa. Ja ne znam, brate, ja ću prestati da igram ovu igricu od sad. Znači, pređi ću da igram, znači, neke one Tetris ću, brate, da pređem da igram. Znači, uzet ću one neke igrice, razumeš, gde spajam jednu tačku s drugom tačkom, igraću zmijice, života mi moga. Šta je ovo, na što ovo ličiš? To mi je isprdaš konstantno. Ja ne mogu, brate, ne znam, ljudi, znači ovi eventovi gde se otvaraju ti exchange-evi, pekovi tamo vamo, gde su dobre kvalitetne kartice, ništa ne možeš da dobiješ, brate. I kad ideš da hoćeš da pokupiš neku karticu, opet ne možeš da pokupiš neku kvalitetnu dobru karticu. Svi eventovi su takvi, svi eventovi su isto sranje. Ajmo, sad, ovo sad prelazimo na drugi deo, na Winterpekove prelazimo, tako da, sad malo Winterpekova, brate, sve kartice su tu, i Miller, i Blank, i Best, i Messi, sve kartice, razumeš, sve je tu, samo ja da otvorim nešto, samo da me Bog je pogleda, i bit će odmah walkout, i daj nešto dobro, Francu, čini Francuza, stane mi srce, nije mi dobro, ona 87-ica iz Red Bulla, Simakan, tako je, znao sam, sine, brate, ne, ovo neće biti dobro, ja vidim, brate, ima da mi presedne sad i san, i sve će da mi presedne, i pasulj će da mi presedne, neću moći i da kenjem, i onda se zapušim na narednih 12 dana, šta mi ovo radiš, jej, brate, jel moguće ovo, 81 dudek, jao, brate, dobro, i ovako nemam dudeka, dobar, treba mi dudek. Tapsobica, može tapsobica, uvek treba tapsobica, nije loša stvar. Iskreno, sad su stavili sve, znači sve moguće kartice, sve moguće ikone. Nešto moram da dobijem nešto, prosto moram da dobijem nešto. I inače, ljudi, i na drugom i na trećem, na četvrtom accountu bit će još luđi pack opening i bit će jedan strašan, ovaj, pošto ono, EA je delio free Vinija, bit će jedan strašan ovaj klip vezan za Vinija, vidjet ćete, ne smijem još ništa da vam otkrivam, tako da obavezno podržite ovaj klip, bacite like i sve vas volim, poštujem i cenim. Kao što vidite, ljudi moji, ja više nemam ni snage, ni živaca, ni želje da otvaram ove pekove, ali samo zbog vas ću nastaviti ovo da otvaram, da se nerviram, da mi EA podiže pritisak, da završim, brate, u nekoj ustanovi, u nekoj bolnici, u nekom psihijatrijskom centru, sine moj. Pa šta je ovo, šta mi je i ovo radiš, ja ne mogu da verujem, života mi moga. Nemam ni glasa, sav sam onako, ljudi moji, utučen, nikakav, mjesto je i da me podigne, da mi da sa, da mi je i dao Salaha, pa ja bi do kraja klipa vrištao, sine moj, u kameru, života bi moga, vidjeli bi moje krajnike koliko bi vrištao. A sad mi pao napomen da ispričam, ljudi moji, jedan kratak story time, mislim, ono, ako me slušate, ljudi moji, ja danas išao do trgovine, do prodavnice da kupim nešto, mislim, ono, još sam kupio neke paprike, razumeš, da pravimo punjene paprike, nije ni bitno. Ja, ljudi, kupujem paprike, sine moj, a ispred, to jest iza mene, žena, evo ga, walkout, stani, ja šta ja pričam, ta psoba, Bože me sačuvaj. A iza mene, ljudi moji, neka gospođa, razumeš, ne, ono, srednjih godina, 40-ih godina, sine, ala je imala nosinu, vrate, znači nosina je ovolika nosina, nosina 20 cm života mi moga, ima veći nos nego ja, moj penis, moju džoku, i života mi moga, znaš ti ko je to nos, brate, ju, kad bi ona taj nos meni, ono, strpala u guzu, brate, znači ja bi vrištao, brate, o Bože me sad ću, ja pričam o nosu u 5 ujutru, klasika, brate, klasika, ljudi moji. Ostao sam bez reči. Nešto više da pričam, brate, prosto jednostavno preumoran sam, dosta mi je svega, moram, pod hitno moram da uzmem, da nedelju dana ne snimam ništa, da odmorim od EA-a, da odmorim od svega, od ovog svog ludila, razumeš? Mislim da će tako i biti. Mislim, ljudi, se vi slažete da bi ja treba da prestane nedelju dana, jel ovaj... šta vi mislite, pišite u komentarima, da li bi, čekaj, kako ja snimam ovo, 13 minuta, dobro je, lagani smo, ja se nadam da ću završiti do 20 minuta, preko toga stvarno ne želim da idem, tako da nemam želje preko toga da idem, ovaj, ne mogu, posle ovoga treba da snimim još par klipova, tako da što brže, to bolje, a i moram da idem, sine, na WC, baš se ono osjećam da mi stomak ono malo radi, da je proradio, razumeš,
rade mi crevca, je. O Bože, šta ja pričam. Šalim se, ljudi, šalim se, nemoj ono sve da bude ovaj. Obavezno lajki, ovaj, ako želite, zapratite moju veliku facu, veliku glavu, tako da nemam ni čaja, brate, ni čaj, ni treba sam skuo čaj. Znači, što nisam skuo čaj? Pa ne možeš, brate, mili, uopšte ne razmišljam. Viš koliko ja ne razmišljam, koliko sam ja pogubljen, izgubljen slučaj. Ovo je i me poremetio totalno. Ja sad ovo otvaram bez veze i ne mogu, i bez veze pričam u prazno i ne mogu da naletim ni na šta. Ajde, naleti na 85 plus polje i daj stvarno mi, daj nešto kvalitetno. Daj mi Mesija, brate, daj neku ikonu, ima dosta kvalitetnih kartica, dosta ludila, totalno ono, razumeš, ja ne mogu ništa da dobijem, ali ne možeš, brate, jednostavno, dobio sam za ovu godinu Pelea na trećem akauntu, na kako lako akauntu, i EA mi verovatno više nikad, ali nikad ništa neće dati, tako da, uzalud, kogod uđe na moj pack opening, nemoj da ulaziš, znaš da neću dobiti ništa, znaš. Šalim se, ljudi moji, da gledate ceo klip i da uživate u mojoj velikoj glavi kako se ja izuzetno nerviram i kako izuzetno kenjam po jeju. Ali jedno bi stvarno trebao da uzem, brate, u sred ovo kako se zove klipa, da uzem, brate, da skinem sine, znači da moju bulju i stvarno da se pokenjam po telefonu, da se pokenjam po jeju. Znači, moram to jednom da uradim. Šta je ovo Zardes? Dobro, ajde, koga šiša? Aj, imamo ovaj pek, imamo ljudi ovaj pek, molim te, ajmo. 85 plus pek, Messi je tu, Ederson je tu, sve kvalitetne kartice. Ne bi se ljutio da mi daš Benzemu, ne bi se ljutio da mi daš nešto stvarno dobro, nešto stvarno kvalitetno, da nije untradeable, razumeš, da je skupo Turska, ja. Levi bek iz Turske. Dobro. EA, mrzim te. Hashtag EA, mrzim te. Hashtag EA. Ne mogu, brate, ne mogu. Sad ako krenem, znači ne znam gdje ću da stanem. EA, brate, da ste vi ljudi normalni. Pa što ja ovo igram? Što, ljudi moji, igram 30 dana igraš ovaj event. Jebenih 30 dana, jebenih 30 dana, otvaraš ove jedne te iste pekove, otvaraš i one ono što smo dobili, one free 87 winter pekove, mislim na ove dole pekove, to sve otvaraš, znači, ovo je čista kladionica, ovo je čista sreća, ti na sreću bi trebao da dobiješ nešto iz ovog eventa, a ja koliko imam sreće, koji sam baksuz, ništa nisam dobio iz ovog eventa, i ovaj event jeste trajao dugo, jeste da mi se svidio da je malo drugačiji event od drugih, ali ovo je takvo sranje iz kojeg, ali stvarno ništa nisam dobio. Jedino dobro što sam dobio je Tapsoba i Zardes, koji stvarno, ljudi, može da ga upgradeš da bude bolja, dobra i kvalitetna kartica da ti upadne u ekipu. Ovo sve ostalo, šta god da sam dobio. Tuga, blagi očaj, plakanje. Ovaj event, iskreno, sad je ono već ostalo još 5-6 dana do kraja ovog eventa. 7, koliko god je ostalo. Ovaj event je golo smeće i sranje, ja to potpisujem i to je to, znači ne zanima me, sada dobijem i Mesija, rekao bi vjerojatno da je ovaj event 10-10, ali ovaj event je čisto sranje, golo sranje, znači prosto ne mogu da verujem, znači ne mogu da se nerviram, neću, nije lepo nervirati se pred kamerom, nije lepo, razumeš, ja sam uglavnom navikao da budem u hajpu i da se smijem sam sebi i da plačem i i da kenjem po jeju, klasika, ali ovo je event, ljudi, pišite u komentarima koliko vam se svidio ovo event od 1-10, meni ovo čista nula, znači minus jedan, koliko mi je očajan event, jedino dobro što smo dobili tu neke gift packove, što smo dobili gift Vinija, što smo dobili tu neke gift ok kartice koje možda čak možda i da iskoristiš negde, ali ovo je dno dna, majke mi mile rođene, evo koliko, evo šta se, neću što oni da otvaram, to je to, koliko traje ovaj video, to je to ljudi, 17 minuta, ja mislim da je to i previše od mene, el dosta, el ljudi moji, dosta, ja mislim da je dosta, meni se ovo više ne otvara, ne, otvaram bi ovdje, imam želje, ali stvarno, krenut će mi govno. Niste ljudi, vidim se u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip, sve vas stvarno volim, poštujem i cenim i nadam se da će biti još bolje kontenta i da će Timo Dier eventa pokida i da ćemo dobiti svi mnogo dobre kartice, da će biti bug kao prošle godine, ono, da smo svi živi dobili ono brutalne ultime Timo Dier kartice, a mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip, ajde za kraj još jedan ovaj, čisto ono da otvorim nešto, nemam pojma, neka mi ostane ovih 300 komada, nebitno, mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip, a ja ću se usrati, a vi bacite like.